Zapravo je spisku i došao na polja. Pirlo je bez imalo neke cenke da na njihovu pobedu. Da su bi da smijeli nije šansu. Sigurno ste žalo što nismo to iskoristili prevasno od ovih malih momenta koji su tu. Naše ambicije nisu visoke, nešto čisto da ove dečake razigramo koliko može i ostaje, kažem, generalno žal za to možda još malo neizvestnijom završnicom. Verovatno, publika nije baš uživala u nekoj lepoj igri, nažalost, malo je poena bila takva sutakmica išla tim tokom, kažem. Kraj vas je Jovan Trečković, pirotska legenda. Pirot se podigao na noge. Ne želimo da se košarka vrati tamo gde je nekada bila. I ovo je bio naš pokušaj, krenuli smo dobro, da pokušamo da se borimo, da se bijemo, da tako kažem, sa velikima, sa Beovukom i ekipom Mladosti Zemuna. Međutim, nismo mogli, a razlozi su izgleda jasni svima koji su u toku sa srpskom košarkom. Pa dobro, ja... Neću se bavim teorijom zavere, ali... Nije ni moje da ja pričam, vi najbolje znate iz vašeg ugla kroz što ste prošli kroz ligu i ja kad bih pričao s svoje strane i mi kao klub nismo dosta sa nekim stvarima zadovoljni, da kažem da smo više nezadovoljni. Meni je žao pre svega što je, koliko sam ja pratio sam pomno da je Pirot imao tu, da kažem, realnu šansu do zadnje kola. Verovatno matematički postoje još neke šanse, ali verovatno su... Nerealno, kažem, da je Pirot možda dobio neku utakmicu koju je trebalo da dobio, pre svega, mislim, sa planom, pa da je imao šansu, ja mislim, sa Beovukom, da je dobio sve, pa da bude u direktnom nekom... Ta utakmica imala neku svoju tragičnu priču, tako da... Pa dobro, ja kažem, zato kažem, neumjesno je da ja pričam iz svog ugla, nego ja čisto gledam ono, što bi se rekao, sportski, kako su utakmicu bile. Vero, ali vi znate realnici, Miša Rakić, Beovuk, neće oni tako naivno da dozvole da ih neko dobije. Pa dobro, ja opet kažem, ne bi... To vi niste rekli, to sam ja rekao. Ne, ja kažem, ne bi uopšte polemisao o tome, ali kažem, nemam nekih posebnih razloga, da bi ja pričao, osjećam sigurno vašu povređenost, tako ste povređeni, vidim da jeste. Da jesmo. Sigurno da to boli, ali kažem, to je mesto, pre svega nisam ja čovjek kompetentan uopšte da bi davao sud o tome, ali to sigurno treba savjez. A i ne morate i ne tražimo. Ne, kažem, sigurno je da je savjez... Treba se pozabaviti sa tima koji u interesu da se košarka kao što pričaju. Tako, da se razvije u svim krajevima Srbije. Onda bi trebalo da povedu računa, jer vidimo u futbolu da može, ekipa je danas igla, slučaj igla Surdulica je igla u Užicu. Ljudi se, znači i Surdulice, sad će neko reći gde je ta Surdulica. Pola ljudi u Srbiji ne zna gde je Surdulica, ali će ljudi sledeće godine igrati Super ligu, nadam se. Putovo će se tramvajem na utakmice izgleda. Pa... Da skačemo troškovi malo. Jer to je zbog toga. Ja vam želim sljedeći put. Također, sve najbolje. Pirotu, nadam se, ove godine niste da sljedeće godine možda ukrstite koplja s nama sljedeće godine. Samo napred. Hvala puno.